još jedan iz seta zdravstvenih zakona. Znači, u Zakonu o izboru predsednika Republike, „Službeni glasnik Republike Srbije“ broj 111 iz 2007. godine i 104 iz 2009. godine, u članu 11. stav 3. posle tačke 2. dodaje se tačka 2a koja glasi: lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. To je jako važna stvar. Znači, pored, to je sedam za osam ili devet uslova kandidat treba da, kad se kandiduje za mesto predsednika, da da pismenu izjavu da prihvata kandidaturu, da da uverenje o državljanstvu, da svoje uverenje o izbornom pravu, potvrdu o prebivalištu, potpise birača, pismeno ovlašćenje lica za predlog kandidata, koalicioni ugovor ako ga ima, sporazum o osnivanju grupe građana ako ga ima, ali i lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. Jer u suprotnom, može da vam se desi da dobijemo predsednika kome se priviđaju kanali. Dunav, Egejsko more, koji naravno grade Srbija i Kina, nema veze što to se malo kači neka Makedonija i neka Grčka, nema veze, mi ćemo to završiti. I to što su to dva sliva, jedan je crnomorski, drugi egejski, i to nema veze. Samo nije rekao taj predsednik koji nije prošao lekarski pregled da, na koju stranu ide voda. Jel ide prema Dunav, prema Crnomoru ili ide prema Egejskom moru. Možda ja cepidlačim, možda su to nevažni detalji, ali mislim da je važno ljudima da vide na koju stranu ide kanal, pa da uzmu to u razmatranje kad se bave velikim investicijama u razvoj naše države. Ili da imamo slučaj predsednika koji pre tri godine gradi stanove koji naravno nikad nisu izgrađeni, niti će biti izgrađeni, niti je postojala šansa da budu izgrađeni, niti bilo kom trebaju takvi stanovi, od 380 evra, a sada i tad nije bio predsednik, da je prošao lekarski pregled, da je prešao i prošao lekarski pregled, ne bi danas rekao da to košta 550. Zamislite da ga izaberemo sutra za predsednika mesne zajednice neke, pa onda kaže da to treba bude 800 evra. Malo, znači zato je važno da ljudi imaju lekarsko uverenje. Možda ja grešim, možda sve ovo može, ali mora da mi dokaže taj koji to predlaže da je zdravstveno normalno.